Dobroveče, evo nas u još jednoj emisiji Doživjeti stotu. Pa da bi doživjeli stotu, zaista u ovo vreme i tek kako nam je potrebna vakcinacija. Neke nove vakcine, stara tema, ali uvek aktuelna. Doživjeti stotu, doživjeti stotu! I omiljena tema, vakcine, da se vratimo na početak početaka. Pa, ja moram da krenem odatle. Znači, vakcine predstavljaju jedno zaista od najvećih dostignuća savremene medicine. Kad se vratimo korak nazad i pogledamo uzroke smrti pre uvođenja vakcinacije, vidjet ćemo da je 70-80% uzroka smrti bile su stvari infektivne bolesti. Uvođenjem vakcinacije slika se potpuno preokrenula na danas, ok, naravno sad COVID je bio aktualan zadnje dvije godine, ali generalno dominantni uzroci smrti nisu zarazne bolesti. Dakle, zarazne bolesti su bolesti koje smo mi vakcinacijom, naravno i primjenom antibiotika, sad da ne ispustim taj deo, ali uspjeli da sprečimo da neke od najznačajnijih ljudskih bolesti praktično odu u zaborav. I kada danas pitam, evo, ako bih tebe pitao, da li si umrla od difterije, od poliomielitisa, od malih boginja, naravno da bih mi rekla da nisi iz prostog razloga zato što si vakcinisani, zato što smo svi mi vakcinisani i praktično zaboravljamo postojanje tih bolesti. I možda u tome leži i ključ onoga što smo se dotakli pre početka emisije, otkud od jedan put sad tolika priča ne vakcine, ne vakcine. Mislim da je jedan od razloga i taj što smo vakcinacijom uspeli da te bolesti eliminišemo i nekako smo jednostavno se kažemo, pa to nam i ne treba, jer tih bolesti nema. Međutim, te bolesti će se vratiti koliko sutra, ukoliko bi smo prestali sa vakcinacijom. Kad bi se vratili u 19. vek, koliko njih bi sad pristalo da primi vakcinu, odnosno da ima tu priliku koju mi sad... Pa ja verujem da bi većina to želala, a opet sa druge strane, moram da se vratim i na našeg Miloša Obrenovića, koji je kao jedan neuki i nepismeni evropski vladar u 19. veku uveo obaveznu vakcinaciju protiv variola. I Srbija je bila jednom prvih zemalja u svetu koja je imala taj veliki obuhvat vakcinacije i mi smo praktično, zahvaljujući tome, bili među prvim zemljama koji smo uspeli da variolu, znači velike boginje, da je praktično skinemo sa liste opasnih bolesti. Međutim, evo vidite, trenutno aktualna priča sa majmunskim boginjama, možda ćemo se vratiti kasnije na to. To je virus iz familije, sličan virusu velikih boginja. Se pojavio i osobe koje su vakcinisane protiv variole, recimo, starije osobe, su zaštitene i od tog virusa. Tako da vakcinacija pruža jednu široku zaštitu. A inače, pitali sam je šta je u stvari vakcinacija? Vakcinacija je jedan medicinski postupak gde se organizam vakcinisane osobe priprema na veštački način da u sledećem susretu sa patogenom protiv koga se vakcinišemo, da li je to virus ili bakterija, odreagujemo kao da već imamo imunitet, odnosno mi već razvijamo imunitet vakcinacijom, veštačkim putem, koji je, da kažem, bezbedan, koliko svaka medicinska procedura može biti bezbedna, ali mislim da ste svesni toga da i kada popijete antibiotik, kada popijete brufen, svaki taj lek može imati neka neželjena dejstva, tako? I zato i pišu u onim prospektima neželjena dejstva, leka su itd. Dakle, svaka medicinska procedura, svaki lek ima svoje neželjena dejstva, samo mi moramo da izvagamo da li nam je veća korist ili ta neželjena dejstva. Kad je bilo vakcinacija, uopšte ova priča oko COVID-a je malo još pojačala, bilo je, ma kako se pa razboleo, primio je vakcinu. Prosto da objasnimo ljudima da vakcinacija ne znači da ne možemo oboleti, znači samo da nećemo baš umreti, odnosno da će naš organizam biti spreman za borbu. To jeste poenta vakcinacije. Naravno, definicija je sasvim na mestu, dakle, vakcina zaista predstavlja način da se modulirajući imunski odgovor domaćina modulira i sama bolest. Dakle, ajmo da budemo malo, ajde da razmislimo, ajde svi sad znaju za antitela, tako? I ako nismo znali do COVID-a, sad svi znamo za ta antitela. Gde se nalaze antitela? U našem organizmu. Pa ne mogu ona da spreče virus, evo COVID, recimo, koji ulazi kroz nosnu sluznicu, ne stoja antitela ispred nas kao zaštita. Antitela se nalaze u našem organizmu i naše imunske ćelije se nalaze unutar naše tela.
Prema tome, virus ili bakterija moraju da uđu u naš organizam, pa onda naša antitela i naš imunski sistem može da deluje. Prema tome, vakcina ne može, u najvećem broju slučajeva, ne može da spreči infekciju. Može. I to. Ali nije to poenta vakcinacije. Nego da kada se inficiramo, da odreagujemo brzo, snažno i da ne dozvolimo da se bolest razvije u punom obliku. Odnosno da imamo blagu kliničku sliku ili da uopšte nemamo kliničku sliku, a da smo se razbolili. Dakle, to je suština vakcinacije, spriječiti teške oblike infekcije. I onda, naravno, ta priča je išla, možda smo i mi krivi, možda mi na početku priče sa COVID-om nismo dobro objasnili, možda nismo dobro radili taj zdravstveno propagandni rad. Pa nisam baš sigurna, shvate... budući da je ta anti-vakser kampanja počela malo pre. Okej, okay, ali to ne opravdava možda, opet ponavljam, i nas koji nismo izašli da dovoljno jasno ljudima objasnimo o čemu se radi. Jer smo smatrali da se to podrazumeva, aman, to je jedna od osnovnih civilizacijskih tekovina na vakcinaciji. Možda smo se i mi malo uljuljitali u tu priču. Ali sama činjenica da je taj antivakserski pokret, da kažem, ti ljudi koji imaju, smatruju da je vakcinacija štetna ili ne znam šta, možda su samo stimulu za mi više o tome pričamo da narodu objasnimo dobro, koje su dobrobiti vakcinacije. I da li može taj čip da se ubaci vakcinom? Da li su nas čipovali sada? Da. Ja ne znam, vjerovatno da može, ne, pa sigurno da može, kao kad se kuće čipuje, tako. Ali, zar ćemo mi lekari da čipujemo naše pacijente? Mislim, iako neko ima takvu svetsku zaveru, da li stvarno ljudi mogu da veruju da ćemo mi da naš narod, naše pacijente čipujemo? O čemu se radi? Ako ste bolesni, doćite kod lekara, tako. Popit ćete lekove koje vam lekari daju. Operisat će vas lekar, znači verujete lekaru. Pa zašto nam ne verujete i u ovom slučaju? Dakle, nećemo mi ići protiv toga. Sam dan, pitaće neko, a otkud vi znate šta ima u toj vakcini? Pa znamo zato što postoji nešto što zove Agencija za lekove Republike Srbije, koja radi kontrolu svakog proizvoda koji se proizvodi, mislim medicinsko sredstvo, ili koje se uvozi. Tako da mi apsolutno znamo šta je to što dajemo pacijentima. I u tom smislu možemo da budemo sigurni da nema čipa, naravno. I pričemu ove vakcine koje smo sad primili, protiv COVID-a većina njihovih na modernim platformama, kao što je Pfizer, na primjer, zaista imaju vrlo malo sastojak unutra, vrlo su jednostavne po tom pitanju. Tako da, mislim, nema nekih, ne bi trebalo, ima, naravno, ponavljam, svaka vakcina ima neželjenih efekata, kao i svaki drugi lek, ali su oni jako, jako, i pokazalo se za ove dve godine, evo, zaista da su neželjeni efekti bili minimalni. Bar kad pričamo o ovoj vakcinaciji protiv COVID-a, zaista minimalni. Da, i kada govorimo o vakcinama, uvek nekako te vakcine vezujemo za viruse, pa da, eto, kao deo priče malo napravimo razliku virus-bakterija. Zbog čega su ti virusi tako drugačiji i zbog čega imamo problema sa njima? Pa, da, postoji vakcine protiv bakterija. Recimo... Nemamo koka, na primjer. Apsolutno, streptokokna, mikrobakterijom tuberkuloze. Dakle, mi se vakcinišemo trećeg dana života, mi se već vakcinišemo, to je prva vakcina koju primimo. Vakcina protiv mikrobakterijom tuberkuloze, dakle to je bakterija. Pa, mislim, princip je isti, princip vakcinacije je potpuno isti u odnosu prema bakterijima i prema virusima. Mi razvijemo imunski odgovor na dati patogen. A naravno da postoji razlika u biologiji bakterije i virusa. Bakterije su sposobne za samostalni život, a virusi su intracelularni mikroorganizmi, oni mogu da opstanu samo u našim ćelijama i po tome su virusi zaista vrlo specifični. Opstaju unutar naših ćelija, nisu živi u pravom smislu reči, ne mogu da se razmnožavaju kao što se razmnožavaju bakterije ili mi, već imaju jedan specifičan način, bilo bi suviše kad bih sad možda ulazio u biologiju ili mikrobiologiju da objasnim način replikacije virusa, ali su specifični iz tog razloga što su nevidljivi našem imunskom sistemu dok god su u našim ćelijama. I to pravi neku malu razliku, ali mislim da je to suviše, ne treba biti suviše duboko u objašnjenje razlike među virusa i bakterije. Možda je više interesantno da pričam na temu pojave novih virusnih oboljenja, to je možda ono što je bilo pitanje. Ono što bih brže se menjuju virusi od bakterije. Upravo to i ono da što hoću da napravim, mislim da opet nagovestimo. Ako sam razumio pitanje, da. To lečenje virusa. Aha. Obično i sad u COVID-u mislim da smo jedna od rijetkih zemalja koja je toliko antibiotika koristila. Aha, dobro. Upravo zbog toga u čemu se razlikuju i zašto protiv nekih još uvijek nemamo vakcine. Da, evo ovako, prvo pitanje, upravo što sam rekao malo prije. Znači, virusi opstaju samo u našim ćelijama. Ako hoćete da ubijete virus, morate da ubijete našu ćeliju.
prosto rečeno, bakterije žive van naših ćelija, imaju sobstveni metabolizam i možemo na njih da delujemo lekovima, antibioticima. Dakle, antibiotici su lekovi za bakterije. Virus nema sobstveni metabolizam, krije se u našim ćelijama i ponavljam, u najvećem broju slučajeva ako hoćemo da eliminišemo virus, moramo da ubijemo i našu ćeliju. Zato mi nemamo veliki izbor antivirusnih lekova. Velika primjena antibiotika u COVID-u je, ne mogu da kažem, bila u potpunosti opravdana, ali je razumljiva jer smo pokrivali, odnosno kolege koje su lečeći lekari, tako su pokrivali prateće bakterijske infekcije. Da li smo preterali? Jesmo. Sigurno smo preterali i mislim da ćemo, ne mislim samo mi ovde u Srbiji, mislim mi svuda u svetu i mislim da ćemo plaćati tu kaznu sledećih godina jer smo na taj način sigurno pomogli nekim bakterijama da steknu veći stepen rezistencije. Upravo to, taj penicilin kad se pojavio bio je koliko, 90 nešto posto delotvoran, sada je već to mali procent. Pa penicilin retko kad danas više da koristimo, uglavnom smo prešli na antibiotike novih generacije koji su morali da budu pravljeni upravo zbog toga što su bakterije sticale rezistenciju. Ponavljam, antibiotici nisu lekovi koji se primenjuju u virusnim infekcijama, pogotovo ne u blagim virusnim infekcijama. Da, ako je teška virusna infekcija, pa ima bakterijska komplikacija, ne znam, pneumonija, da, onda ide da se pokrije te komplikacije. Ovako ono je, tako da, nažalost, troše se puno antibiotici i u van bolničkim uslovima, ali to je, mislim, opet neki, da kažem, drugi problem na to kako se dolazi do antibiotika lako. I upravo taj naš organizam kao pametan, prvo što uradi, podigne temperaturu, ne bi li malo se izborio sa tim virusima, a mi ono kao temperatura 37.1 da pijemo neki... Mislim, po svim našim protokolima temperatura 37.2-34 ne treba da se tretira antipireticima. Jer ta povišena temperatura je nešto što onemogućava replikaciju virusa i to je način odbrane organizma. Preko 38 da, ali ponavljam, 37.2, malo slina nosi, već se piju i antibiotici i brufeni i sve ostalo. Ne znam, došli smo dotle da to više nisu apoteke, nego su, kako se zove, farmacije su sad to, pa to ima i šamponi da se kupe, a pored šampona i četkice za zube stoje i antibiotici. Rekao, ali to je neka druga politika, neka druga moda danas. Ali tako je, ja sad, mislim, ne možemo... Neko novo ne došlo. Pa ne možemo da pobavimo toga. Ranije ste mogli da kupite lek u apoteci, samo u apoteci. A sada se kupuju maltene u trafikama. Ali dobro, to je druga priča. To je druga priča, da. Kako se pojavi neki virus, odakle došao? Sećam se još što smo pričali malo pre van, pre nego što smo počeli, mislim, HIV kad se pojavio, pa napravili ga, pa ga napravili ovako, pa sad COVID se napravio, pa svaki novi virus, odakle se stvori? Pa da, dobro, to je sad očigledno aktualna priča. Što se mene tiče, ja tu nemam nikakvih dilema. Ne kažem da nije nemoguće napraviti u laboratoriji virus, moguće. Ali nemam nikakvih dilema da su ovi virusi o kojima sad mi pričamo prirodno nastali. Ja sam malo pomenuo zašto virusi možda aktuelniji. Zato što se brže menjaju od bakterija. Čas posla promene svoju genetsku strukturu i samim tim promene i svoje svojstva. Zato što su jednostavni. Što ste jednostavni, lakše se i brže menjate. Tako da, počeši od HIV-a za koji tačno bilo priča da li je to veštački itd. itd. Pa smo kasnije vidjeli da smo u arhivskim uzorcima tkiva iz 1916. godine pronašli sekvence HIV virusa. A podsjetit ću, 1916. godine još uvek ljudska vrsta nije znala da postoji DNK, da postoji RNK, da postoje virusi. Što će reći, te 1916. godine niko nije mogao da napravi taj virus. Ali smo u arhivskim tkivima našli sekvence HIV virusa. Znači on je već tad polako počeo da ulazi u ljudsku populaciju. To su nam prvi neki nalazi. Pa 50. i 60. godina i onda eksplozija 80. godina. Dakle, virus je postepeno, taj majmunski virus je postepeno prilagođavao čoveku. Danas to ide mnogo brže, ali mi mnogo brže živimo. Dakle, ako ste pojeli nešto na onoj wuhanskoj pijaci, ili tako beše, pa vi ste mogli to popodne da sednete u avion i da stignete u New York u roku od, ne znam, 12 sati. To ranije nije bilo moguće. I zato nam se sada brže i lakše dešavaju takve situacije da jedno manje žarište koje se desi negde u svetu, jer se virus prilagodi u čoveku, može zaista za dva dana da se raširi po cijelom svetu. I otud, ja mislim, ne mislim, nego sam siguran zbog tog veće pokretljivosti ljudi, zbog lakšeg transporta, zbog transporta hrane, pa mi danas na pijaci i u prodavnici imamo hranu iz svih delova sveta. To ranije nije bio slučaj, tako? Ja sećam kad me pitala jedna gospođa Sarija, prije 15. godina, pa dobro, vi profesore pričate kako alergije nastaju još u detinjstvu, jer to je genetski
predodređeno da se reaguje na taj način. A kako ja, kaže, evo ja imam 67 godina i ja sam tek pre dve godine postao alergičan na kiwi. Ja kažem, dobro, jeste jeli kiwi kad ste bili mali? Pa nisam. Pa niste ni mogli da budete alergični na kiwi jer ga niste jeli, a sad ga kupujete i sad, razumete? Sve je dakle, dostupno, sve je dostupno, brzo se meša, brzo prelazi sa jedne na drugu stranu sveta i to je osnovni razlog zašto kada se dese takve promene, te promene na virusima, mogu lako da se prošle na ceo svijet i da naprave pandemiju. Tako da ja nemam dilemu da ovaj COVID, ponavljam, moguće je to uraditi u laboratorijskim uslovima, ali što reče jedan naš kolega još na početku, pa kaže, verite mi, da smo hteli da ga napravimo, ne bi bio ovako blag. Jer sad kad saberemo na kraju krajeva, nije nas ubio ovaj COVID, da, mnogi su umrli, tako je, ali ja ću podsjetiti, evo, možete, kogod hoće može da uđe na sajt Svjetske zdravstvene organizacije zadnjih 15 godina i da pogleda, svake godine je preko milion žrtava gripa. Samo što to niko nije pominjao. Dakle, ponavljam, vratite se, pogledajte statističke podatke i nazad vidjet ćete te podatke. Tako da, i ovaj COVID koji jeste, nažalost, doveo do i teških oblike bolesti i da ne pričamo šta nam je sve uradio COVID, tako dalje, i do velikog broja smrtnih ishoda, ipak na vrstnom nivou, na nivou ljudske vrste, prelažili smo ga kao ljudska vrsta, ipak relativno lako. Dakle, vraćam se na komentar kolege, da smo trebali da ga napravimo, mogli bismo da ga napravimo mnogo, mnogo gore. Ovo sad što da još čeka, evo počinje tako opet. Da. Malo smo zaboravili COVID, malo da. Smo se opustili kad smo već kod njega. Ono što još čeka, opet se beleže slučajevi. Je li sad blaži? No, blaži je, definitivno. Blaži, znači teži slučajevi zaista samo kod osoba koji imaju neke teže komorbiditete, prateće bolesti i druge, u principu prolazi dosta neprimećeno. I tako će da bude od sad pa nadalje, mislim, mi to COVID-a se više nećemo osloboditi, ali meni je nekada žao, ja se sad malo šalim pa kažem, diskriminišemo ostale viruse, šta je sa respiratornim sincicilnim virusom, sa rinovirusom, sa adenovirusima, humanim metapneumovirusima, svi su oni tu oko nas i prave prehlade, samo ih ne dijagnostikujemo. Tako da COVID će ostati sa nama, bit će to jedna prehlada koja će kod nekih ljudi ići sa težom kliničkom slikom, ali to se isto dešava i sa... Pa i ne grip, i drugi virusi, evo ja se vraćam na taj humani metapneumovirus koji zaista može da napravi jedan bronhitis koji će da traje do 2-3 nedelje na koji može da se nakači i pneumonija, respiratorni sincicilni virus, znaju pedijatri koliko može da bude opasan kod dece, dakle, to ulazi u neke normalne tokove. Da li će ga biti, bit će ga naravno, od sad pa u buduće neće to više skloniti nikad. I očekujemo pojavu s vremena na vreme nekih novih virusa, šta nam je sa ovim majmunskim boginjama? Pa, šta od njih očekujemo? Teško je šta da očekujemo, to zavisi od virusa. Nije ovo prvi put, te majmunske boginje su uskakale i pravile neke manje epidemije i ranije, sad je ovo nešto malo više i ponavljam, opet mislim da je osnovni razlog velika komunikacija, odnosno puno putujemo i puno se mešamo. Pa ne znam šta da vam kažem iskreno, opekli smo se sa COVID-om, pa sad više niko ne sme baš da neku čvrstu izjavu. Zaista je nemoguće dati čvrstu izjavu. Mislim da je situacija mnogo, mnogo bolje nego sa COVID-om. U kom smislu? Pomenuo sam malo pre. Virus majmunskih boginja je iz iste porodice kao virus variola. Velike boginje. Pox virusi. Iako ti to znaš, naravno... Preslišavam se sad. Ti to znaš, naravno, dakle da... Zadnja, da, ali zadnja epidemija velikih boginja kod nas je bila 72. godine. I to je sad, oni stariji ljudi kada ih pitaju, kad popričate sa starijim ljudima pa na temu vakcinacije sad oko COVID, oni kažu, ma kakva, kaže, kada je to bila dozbiljna država, mi smo svi na red vakcinisani 72. godine protiv variole. I stvarno je bilo tako, mi smo vakcinisali pa malte ne čitavu populaciju Jugoslavije. Što će reći, sve osobe koje su tad bile žive, pa čak evo i ja, sad dve godine sam primio tu vakcinu na Kosovu dole, sva ta populacija koja je vakcinisana 72. znači osobe koje su tad bile vakcinisane, imaju imunitet i na majmunske boginje. Naravno, prošlo je od tada koliko 50 godina, ali taj neki susret sa tom vakcinom, odnosno sa tim virusima se pamti. A još organizam. Pa, još uvek imamo. Tako da jedna velika populacija, barem u Srbiji, konkretno pričamo o toj epidemiji, Jugoslavije bila epidemija, velika populacija starijih osoba, više od 50 godina, ima neki stepen zaštite prema majmunskim boginjama. Znači, u startu, to nije ista situacija kao sa COVID-om kada je on ušao među nas koji niko nikad imao kontakt sa njim. Drugo, olakšavajuća stvar bi bila i ukoliko bi se zaista to i razvilo u neku
epidemiju ili pandemiju svjetskih razmjera, mi praktično vakcinu imamo spremnu. Mislim, mi bismo dali istu vakcinu koju smo dali protiv variole vera. I ona se inače uvijek spremu nekim malim količinama, moglo bi za vrlo kratko vrijeme da se obezbedi dovoljan broj vakcina i da vrlo brzo krenemo, znači ne bismo imali razvoj nekih novih vakcina. Tako da bi to, mislim, bilo sasvim druga priča i da to ne može da bude na nivou COVID-a. U tom smislu, mislim da nema potrebe za strahom, ali dobro, mora da se pazi i da se vrši nadzor. Posle COVID-a ne smemo ništa da trpamo. Pa, jedina stvar je što se ja samo bojim da bismo imali u slučaju te pandemije i vakcinacije imali možda čak i jači sad neki antivakcinalni lobi koji bi nam opet nanosio veliku štetu. I zato mislim da treba da izlazimo proaktivno, da objasnimo narodu šta vakcinacija radi, da se naprave neke kontakt emisije gde pacijenti mogu da pitaju, da pacijenti dođu kod svojih lekara da razgovaraju na tu temu itd. itd. A kad smo kod toga, možda nije sada tema, ali nisam sigurna ni da su naše kolege bile informisane potpuno kad se COVID pojavio. Dobro, novo je bilo, zaista. Pa je bilo tu mnogo priča, da li smeju trudnice, ne smeju trudnice. Mislim da bi tu vi kao stručnjaci trebalo malo jače da delujete što se tiče. Jeste, bilo je, ni mi nismo znali, mislim, jednostavno, novo je, ne može čovjek da zna, pa smo se u hodu i mi učili i tako dalje. Da, jednostavno, protok informacija je određivao brzinu u kojem će i lekari da saznaju te nove stvari, prosto rečeno. Tako da, okej, napravili smo neke, kako se kaže, korake, pogrešne korake, sigurno, ali mislim da to ne treba nas priječi da nastavimo da pričamo o tome koje su dobrobiti vakcinacije. I da se vratimo, pošto nećemo imati puno vremena, da se vratimo na kalendar vakcinacije. Znači, on se iz godine u godinu proširivao, neke nove vakcine su dodavane. Kakva je sada situacija sa kalendarom vakcinacije? Šta je to novo i kako roditelji reaguju? Da li možemo očekivati da se neke boginje, evo, na primer, mumps više ne postoji, redko kad se može naći, sad ne mogu na srpski da ga prevedem. Zauške. Gotovo da ih nema. Da li očekujemo da će nam se vrate morbili i sve one bolesti koje smo malo zaboravili? Pa znate šta, nažalost, ovde mora da zvučim onako kao, neću da kažem kao šta je kao ko, ali zaista moram da kažem da je situacija katastrofalna po tom pitanju. Pitali smo kalendar vakcinacije. Ajde, zdravlje Bože, to će kolege sa epidemiologije mnogo bolje nekom drugom prilikom da detaljnije, ali nije smo mnogo menio zadnjih 15 godina. Da bi vakcinacije mogla da uspe, da bi program vakcinacije mogla da uspe, mi moramo da vakcinišemo više od 90, odnosno 95% populacije. U tom slučaju mi praktično eliminišemo taj uzročnik, virus konkretno. I to je razlog zašto, ja kažem, većina odraslih osoba u Srbiji danas ne zna da nabroji sve bolesti protiv kojih su vakcinisane. Ali to je dobro i ne treba da zna. To znači da ih nema. I to je, što se meni teče, tu se završava priča oko vakcinacije. Zar ne? Znači ne znamo za te bolesti. Nažalost, imali smo pred 4-5 godina epidemiju malih boginja, ako se sećate, imali smo 17 ili 18 beba koje su umrle. Bojim se da nas to čeka sad na zimu, jer su podaci katastrofalni. Imat ćemo bukvalno za 2-3 dana šestomesečni presek na nivou Kragujevačkog okruga, tako da nemam podatke, ali imam preliminarne podatke. Tu smo negde na 50% obuhvat vakcinacije. Ja to nisam nikad u sebi video, to je katastrofa. Znači, ne 80, ne 70, 50%. U takvim uslovima, znači evo sad na upisnu školu, pola dece nije vakcinisano. I to je za mene neprihvatljivo. Vakcinacijom, na ovaj način, obaveznom vakcinacijom, ne štitimo samo sebe ili svoje dete. Mi na način štitimo i drugu decu. Pogotovo onu decu koja zaista ne smeju da se vakcinišu. Imate grupu dece koja zbog urođenih nekih stanja ne mogu da se vakcinišu. Mi njih štitimo. I drugo, štitimo sve bebe prve godine. Ja sam pomenuo malo pre, BCG, vakcina protiv tuberkuloze, daje treći dan života. Ali vakcina protiv MMR vakcina, morbili, mumps, odnosno male boginje, zauške i rubela, se daje tek u prvoj godini. Dakle, ako smo mi izgubili obuhvat vakcinacije, virus, konkretno malih boginja, on je tu najopasniji, se pojavljuje u našoj populaciji i novorođenčad u prvoj godini života mogu da dođu, kad nisu, i ne smiju da prime vakcinu u prvoj godini. Tek posle navršenih 12 meseci.
I to nam je kritičan period, tih godinu dana. Ako nam je nizak obuhvat vakcinacije, virus probija, ulazi u populaciju, ući će i u populaciju novorođenčadi. Nezaštićena su, razboleće se i, kažem vam, imali smo situaciju pre 4 godine, da nam je 17-oro, 18-oro beba umrlo od malih bolina. To je za mene neoprostivo. Neoprostivo. To ne smije da se desi. A sad sa 50% obuhvata, ako nam uđu morbili, to je vrlo jasno da ćemo imati pandemiju, odnosno pandemiju, imati epidemiju među novorođenčadi. Zašto pominje novorođenčad? Zato što posle prve godine, kad mi primimo prvu dozu, pa posle druge vakcinacije, ok, mi smo već više ili manje zaštićeni, vremenom sve više i više, tako? Barem oni koji su vakcinisani. Ali u toj prvoj godini života, dakle vi kad ne vakcinišete svoje dete, vi ugrožavate i tuđu decu. To je kolektivna priča, to nije individualna priča. Vakcinacija je zajednička priča, društvena priča. Moramo svi to zajedno da odradimo. U protivnom ne radi. Mora da se radi na tome, zaista mora da se radi na tome. HPV vakcina kao jedna od novih vakcina. Da, tako. Samo za kraj, da li imamo svest o tome i da li se vakcinišu? Mislim da ni blizu nismo svesti to za važnost te vakcine. Situacija je mnogo bolja nego prije 10 godina, kada smo napravili jedan pilot, nažalost, od 100 tadašnjih vakcina koje smo dobili u Kragujevcu, potrošena je jedna samo. Sad vidim da je interesovanje mnogo veće, ali još uvijek smo daleko od onoga sa čim bih ja bio zadovoljan. A bio bih zadovoljan kad bi svaki roditelj bio svestan da dajući tu vakcinu svoje deci, pričemu ne samo devojčici i dečaci, može tom vakcinom da spriječi pojavu karcinoma kod deca. Jer ovde pričamo o vakcinaciji protiv virusa koji je uzročnik karcinoma. Grlića materice kao najozbiljnijih, u smislu gojčano najozbiljnijih, ali ne samo njega. Već i karcinomi vulve, i penisa, i anusa, pa čak i karcinomi nazofarinca, karcinomi grla, ovih klasičnih kojih ima puno, su u najvećoj meri deo HPV onkogeneze. Tako da, bit ću srećan i bit ću zadovoljan kada zaista svaki roditelj postane svestan toga da se ovde vakcinišemo, da, protiv virusa, ali da sprečamo pojavu karcinoma. Meni je to zaista onako, kako da vam kažem, ajde sad kad bi neko rekao, imam vakcinu protiv karcinoma dojke, pa ja bi prvi otišao da se vakcinišem. Zaista. A učestvovanost karcinoma dojke kod muškaraca je jako, jako niska, je li tako? Tako je. A ja bi prvi otišao da se vakcinišem. Moramo da radimo na toj svesti. To je suština, zato sam malo preko, mislim da smo možda mi pogrešili, da nismo bili dovoljno proaktivni u tom smislu, mi, zdravstveni radnici, da se više pojavljujemo i u opštoj populaciji, i na televizijima, i u medijima, i na predavanjima, da narod možda nas pita, da im odgovorimo, a ne da se obučavaju na internetu, gde zaista ima sve rifače. Overload, previše informacija. Previše, a treba odabrati samo na kraju. Svi pametni doktori nauka, što da kažem. Da, baš tako. Izbor je uvek na nama, naravno, tek kada dođe do problema, mi bi da ga rešavamo. Vakcine su tu da spreče, pa razmislite o svemu što ste čuli večeras. Vidimo se u narednoj emisiji. Prijatno večer.